meni je drago da svake godine ispod grada Pirota pozdravim sve prisutne, sve izlagače koji su naši verni posetioci ovog sajma i naravno sve čitaoce koji su u našem gradu broje u hiljadama. Kao što ste čuli, otprilike 10.000 ljudi prolazi kroz ove sajamske prostorije, tražeći neku svoju omiljenu knjigu i svoj naslov. Takođe se zahvaljuju akademiku Goranu Petroviću koji će otvoriti ovogodišnji sajam knjiga. Mnogo uspešnih pisaca je prošao kroz sajam knjiga u Pirotu i zahvaljujem se Narodnom domu kulture i biblioteci na ovom iskrenom organizovanju sajma knjiga, jer malo ko je verovao da ćemo stići do brojke 21 u Pirotu, a ja sam siguran da ćemo još mnoge sajmove uspešno organizovati i da negujemo u ovim vremenima kada je književna i pisana reč značajno ugrožena, da negujemo kod mladih ljudi pisanu reč. Hvala vam se.